Atina. Sledećeg jutra sam doputovala u Atinu. Otišla sam u Rusku crkvu. Tamo mi se veoma svidela jedna freska sa izobraženjem Svetog Jovana Bogoslova, kojem sam se dugo molila. Kad sam izašla iz hrama, žena crkvenog stražara, Ruskinja, a on je bio Grk, saznavši da sam upravo doputovala, reče: "Van grada imamo vikendicu u kojoj niko ne živi. Ako hoćete, možete tamo da stanujete. Evo vam ključevi." Zahvaljivala sam se Bogu. To je bila kuća na 5 kilometara od crkve, sa 2 sobe, pašticom i bunarem. Tu sam se nastanila. Domaćica je bila zadovoljna što neko pazi na kuću. Posle izvesnog vremena uputila sam se u rusku ambasadu i predala molbu za vizu za Rim. Trebalo je da odem do tetke. Pasoš mi nije bio odgovarajući, u njemu nije bilo vize za Francusku. Posle nekoliko dana zovu me da dođem u ruski konzulat i kažu: "Vidite, desila nam se jedna neprijatnost. Ispostavilo se da je sekretar varalica, ukrao je sva dokumenta, uključujući i vaš pasoš, i otišao u Ameriku. Ali nemojte da brinete, recite nam sve svoje podatke i izdaćemo vam novi." Izdali su mi Nansenovski pasoš. Nansenovski pasoši su privremena dokumenta za identifikaciju ličnosti koje je na inicijativu Nansena uvela Liga nacija umesto pasoša za lice bez državljanstva i izbeglice. U Atini sam živela 5 meseci dok nisam dobila vizu za Rim. Vreme sam provodila kao i obično. Ujutru sam posle molitve odlazila u šetnju, čekala izlazak sunca, što sam posebno volela, i pripuštala se razmišljanju. Posle toga sam išla u crkvu. U povratku sam se trudila da sve dobro osmislim. Zatim sam, pošto bih pojela malo voća i hleba, čitala, radila u bašti i ponovo išla da razgledam grad i okolinu. Upoznala sam se sa svim spomenicima kulture. Volela sam umetnost, mnogo godina sam je proučavala i čak sam se jedno vreme spremala da se time ozbiljno bavim. U Atini sam sebi pustila na volju da se zasitim onim što me je zanimalo. Međutim, sa vremenom je svu ljubav moga srca obuzela crkva. Gledala sam umetnička dela, divila sam im se, ali je sve to bilo već daleko od mene. U ruskoj crkvi je služio arhijepiskop Sergije. On mi je zbog nečeg nije ulivao poverenje. I to nije bilo slučajno. Kasnije je primio katolicizam. Jednom je na ispovesti počeo da me ispituje o nekim sporednim stvarima. Nisam htela to da mu ispričam i počela sam da pričam nešto drugo, a posle me je mučila savest što sam na ispovesti rekla neistinu. Odlučila sam da prvom prilikom ovaj greh izgladim još jednom ispovešću.